Srculence u parkiću. Srculence, da te pita tvoja mama nešto. Izvoli, mama. Kako je bilo u vrtiću danas? Da li ste učili neku novu pesmicu? Jesmo, ali ću vam otpevati kada dođemo kući. Jer sada idemo u parkić. A kako je vama bilo na poslu? Jeste li i vi učili neku pesmicu? Stigli smo. Samo da se malo bolje parkiramo. Ovde su svi moji drugari. Maksim, Milica, Maja, Cicibo, Kiša, Bebana. Misliš, beba Ana? Da, da, beba Ana. I evo je čak i kuca Maša. O, tu su i naše komšije. Maksimovi mama i tata. Dobar dan. Dobar dan. Šta ti se desilo, Srculence? Zašto nosiš flaster? Bila sam malo bolesna, pa sam morala na operaciju. I čika doktori su mi stavili flaster da sve brže prođe. Ništa strašno. A jesi li ozdravila? Jesam. Zar se ne plašiš doktora? Ne, moj doktor me stalno zasmejava. Moj tata kaže da je smeh prirodan lek. Tako je. Su mama, tata, a još puno mesta ima i za sestru i za brata. Imam hrabro srculence, ako padnem kada skačem, ono samo za dumbara, ohrabri me pa ne plačem. Imam dečje srculence, zato vam je valjda jasno zašto uvek kad je srećno za dumbara gromoglasno. Imam dobro srculence, tako nežno nema niko, ono mi je mnogo važno da vas volim ovoliko. Srculence, srculence, kad se malo pokvari, srculence, srculence, čika da...